Potraga za 30-godišnjom Aniko trajala je od srede 2. juna. Na društvenoj mreži Facebook Subotičanin Žolt Kuktin objavio je da je njegova devojka koja je nestala pre 5 dana Aniko Koso pronađena. Devojka je pronađena, sve u redu, hvala svima na pomoći. Sve se dobro završilo, poručuje Žolt. Potraga za 30-godišnjom Aniko trajala je od srede 2. juna kada je napustila dom u kome živi sa Žoltom.